E, Aco, imam za tebe jedan poklon specijalan. Jedna devojka je tu, ona radi fantastične stvari i hoće nešto da ti pokloni. Devojka je na poklonu? Da, ne ona, nego nešto da ti pokloni. Molim vas, jedan aplauz za Sanju. Sanja, uđi, molim te. E, hvala. Sanja, evo ti taj mikrofon, pa samo reci dve reči. Molim te, kreni se ka kamera. Wow, prelepo. Šta je ovo što vidimo? Slika od Dexter i Konc. Tačni portret Ace Lukas. Da. Zašto baš Aca i što ti je trebalo ovo u životu? Trebalo mi je. Ne mogu je. Ali piše se Lazić. Imam i ja. Ali piše Lazić dole. Tako se devojka preziva, vero? Da. Sanja, svaka čast, koliko te ovo ti ovo znaš? Hvala, da. Da, bravo, svaka čast. I gde mogu ta tvoja dela da se nađu? Na Instagramu Sanja String Art, zapratite i... Bravo. Veliki aplauz za Sanju. Hvala. Da li znaš da ima jedan mali? Ima jedan mali što se prezira isto kao ti. Pevač je Lazić, Darko Lazić. Znam. Znači... Hvala ti. Mnogo je lepo. Da, Aco, ovo je poklon za tebe. Znači, ovo možeš da odnesi. Ovo je poklon za tebe. Hvala ti. Hvala ti. Poklon za tebe. Hvala, Sanja. Da, e, dobro. Divno. Da. Leno, da li možemo sada da čujemo, evo, par reči o tebi? Može. Da, e, bravo. Večera sa nama Jace Lukas, ja možeš da uzmeš od gospodina Lukasa. Ja moram da ga slikam. Uzmi ga, uzmi ga. Eto, Jace, na kraju dokaz da si od Dexera sastavljen. Odijela. Ali stvarno odlično. Ali najjače, Bono Vox, znaš, najjače. Najjače. Najjače, ali stvarno si isti Bono Vox. Što se stari, sve si više Bono Vox. To je jedini naš okrem, to je jedini naš rockstar. Imao sam dva slučaja. Možeš tako da mi uzme ova Lukasa? Mogu Lukasa. Stavit ćemo ga, stavit ćemo ga. Imao sam par slučaja dok sam u Americi bio, praviš ranije. Jednom su me dve neke crkinje jurile po aerodromu i vikale su Bono, Bono, majke ima rođe. Imao sam tako kosu, znaš, ono je nosio rockerku. A jedno sam putao iz, sad slagam ću te da li iz Čikaga za Toronto ili za Calgary, negde sam išao. Pa to je bio sam u ovoj ekonomskoj klasi, neki 25. red i dolazi steward, mi donosi papir, jel? Piše na engleskom, Dear Bono, zarez, majke. I čitam. Ja sam tekstu pisat, jedan piše tekstu, ja sam mislio da to samo kod nas ima. Međutim, ima i kod njih. Svuda ima, budam. Šta ste rekao? Kajem, kako je ni normalno. Mislim, Bono ovog sputa je koristio klasi 25. redu, ovo je lud čovjek. Ali mi je napisao pismo, a ja kažem, ja sam u četvrtom redu, pa ako hoćeš da shvatiš, da vidiš, da čuješ, da ti ja dam sve moje tekste koje imam, ja sam siguran da bi ti u tom fazoru uzao od mene neku pesmu. Ja sam se zgrano. I onda sam rekao sam, razočarite gospodine, recite mu da sam ja. Nisam Bono Vox, ali nisam smo da kažem da sam Aco Lukas, tek bi me onda jurio. Leno, izvoli gitaru, molim te, čuj, jer to je danas je retko zna da devojka zna i da svira i da peva. Da, ono, ubije, ubije, ubije. Stvarno, ja nisam prikjeti čujem. Prelepo i peva i svira i sve. Hvala, Miliki. Da, čekaj, samo pre toga, ali ovo sad početak tvoje karijere, ozbiljnije ovaj single i sad sve krećeš u tu neku... Da, krećem, sad imam još dve pesme, tako da... Krećemo zbiljnije. Znamo iz nekog prostog života i to se ni ne važi, to sam joj znao. Ja sam tamo negdje od tebe ocenjivo. Da. Ti u stvari zaboravim na to, sad kreni odavno. Pa dobro, uvek sam dobijela dobro ocenje, zašto bi zaboravim tako nešto reći. Zaboravim moje ocenjivo, ne, ali zaboravim na celu priču. Inače bi bio na papiriću. Da. Pošto uopšte to nije neka priča. Pa dobro, negdje mora da se počne. I verovali ili ne? Skoro smo stigli do samog kraja, bili ste fantastični, moram delim. E, jeste vidjeli? Samo da pokažem ovo, pošto svi prijatelji emisije. Zaboravio narod koje boje bio malo pre. Ne, e, ali su ga, dok su bile reklame iz crvenog, Black Laza je pretvorio u plavu. Dakle, bukvalno menjam boju kao god hoćete. Znači, ovo što ćete se uraditi? Dok se reklame promeniš, donesiš drugi auto. Pa možeš, ali brate, ide odvezi, a može tako. Odvezi auto, sve vidiš za koliko ćete promeniti. Folije, folije. Da, da, da. I zatamljivanje stakala i sve. E, a sada delim poklone. Dragi sponsor emisije Obuća Metro, ovo je za Katarinu. Možeš otvoriti, viš kako su ti lepe, dali cipele. Otvori da vidim. Slažu ti se u skaljinicu. Misliš? Da, da, da. Čekaj da vidim. Pa i Kiki, zaduže se. Slažu se, odlučne se. Pa vidiš. Koji je broj tu? 40. E, to su moje. Pa dobro. Uzmi se. E, svako od vas će dobiti od Kikija poklon. Zadužen sam moj izgled. E, Dejan, pošto ste odlično čitali na nemačkom, Ilma, svako od vas će dobiti. Evo, poklon njihovih proizvoda. A, to je ovo za tebe, Metro Obuća. Koji ti nosiš? 39.
evo, ja mi delo za tebe. Nije, 42, 41. Nosiš, znam da nosiš 42. 42 nosim kad sam raspoložen, a pošto seckam nokte, onda ne uzmem. A kad me ozim one Balenciage, kome one, one. E to, to će boga. Da mogu da nosim kad ne sečem nokte. Kad kaže, uzim ja te Balenciage, kaže, familijo, ko te zajebo, to da idemo zajedno da budemo. Pa jeste, real. E, French Box, vidjeli ste originalne parfemi, nađete ih na Instagramu. Posebni su zastupnici. Kako se ovo čita? Molim te pročitati im. Ko zna francuski? Daj, pa jebi ga, druže. Još u Francuskoj. No. Slušaj, evo ti. Mobo sam. Nisam nastupio još tamo. Da, da, da. Znači, za ovaj brend, fantastična stvar, pronaći ih na Instagram, originali sam. Slušaj sad, eto, samo. Isto, evo, Cetiljani, malo prešli ti priču. To on ima Cetiljani tamo. Kupio Versace košulju Šaljara, dono kuću Versace košulju i kaže, ženo, viš što sam kupio košulju, ona gleda. A ovo ti je falš. Kako falš? Pa mi napred piše Versace, pozadnje Dolce & Gabbana. Kako ide, da vidim, pogledao i zove ovoga što mu je prodao. Alo bre, alo bre, šta si mi prodao to? Šta sad ti zove Šaljara? Prodao si mi falšku šulju, kako falšku? Pa kaže, napred piše Versace, pozadnje Dolce & Gabbana. Alo, kaže, majmune, jesi ti je čuo za Sony Ericsson? Kolem! To je to, okej. Moulin Rouge, Kopaonik, fantastičan hotel na Kopaoniku. Ako nisi bila, imaš priliku da odeš. I odličan je hotel. Odlično, znači ima sav sadržaj, mi ćemo vidjeti da se organizujemo da odemo. Dare, Black Glass, voucher, ovo sam rekao, da promeniš boju ako hoćeš na autu, zatamniš takla i ostalo. I afrička štiva, naravno. Da mogu i mene u foliju da bude crn. Samo moram da plaćam ti ko za kombi, ili za auto. E, jevo afrička šljiva mom bratu Miliju posebno. Čekaj, zato što sam video kadrove novog spota. Izvini. Ono straight ne možeš da radiš. Da. I pre samo kraja, ja moram... To je super moć, brate. Je super moć. Ja imam baš glup vic, moj omiljeni. Ajmo. Idu dva limuna, sina limuna, kod oca limuna u bolnicu u posetu. Aj, nema me se jeba. Nije dobro. I nekako dođu dva sina limuna do doktora i... Kažu, doktore, ima li mu nade? Imao sam ja... Imao jedan poklon za tebe, pošto znam... Ajde, daj, daj. Samo, dovesi samo. Pošto ja znam da si ti veliki ljubitelj suhomesnatih proizvoda, ovo je nešto iz moje kuće, nešto domaće, tako da... Zna majka da si donio. Zna majka. Pošto je iz tvoje kuće, brate. Zna majka. To ti je domaći kulen i domaće kobasice. Vakumirano je, ne može. Tako je, počeo se oslobađa svih zaliha u kući. Pa pošto ja ne mogu da jedem, da ja podlenem drugima. Tako je, dale. Sada polavim. Hvala, to bi bio kraj. Ne, ne! Nije kraj. Ti znaš vrlo dobro da nije kraj kad ti kažem, kad ja kažem. Slušaj. Opustio si se. Za sve ovo što si uradio, u svakoj misli, sve naše javne ličnosti i mene, svaki put si mazo svim i svačim, mislim da je osveta došla. Sam mazo, ja sam pričao normalno. Ide gaz, bre! Ide gaz! Ide gaz! Dragi gledalci, ovo je kraj. Ostanite uz najbolji program Pink televizije. Brate. Ide, jebe. Lako noć, ide. Kakav sam šećer, možete me poližete slovo. Ne. Ej, evo da, Lena. Meni treba jak muškarac. Da fazona vrhovni je vođa Amidžina. Dobro ste se navikli, nema mesta panici. Neka rade svi daljinci, utorkom su praznici i New York i jajinci. Jo, ja to...